Zdravo živo! Dobrodošli u emisiju posvećenu zdravom i prirodnom načinu života. U ovoj emisiji saznajemo kako četiri lopova mogu da sačuvaju naše zdravlje. Šta je to Reiki metoda i kakva je korist od nje? Kako da se pri usponu ne umaramo i kako da sačuvamo svoje srce? Kojim jednostavnim vežbama možemo da vratimo gibkost vrata i uklonimo bolove? Dobrodošli u Zdravo živo! Odbrana od bakterija, virusa, gljivica i drugih neprijatelja može da bude vrlo uspešna, a bez neželjenih efekata kako u organizmu, tako i u domaćinstvu i okruženju. Tome služi specijalna mešavina esencijalnih ulja neobičnog naziva – četiri lopova. Zašto se ovo ulje tako zove, gde sve može da se koristi i od kojih sastojaka možemo i sami da ga napravimo, saznajemo u narednih nekoliko minuta. Četiri bivša trgovca začinima koji su izgubili posao zbog zaraze kugom osmislili su kombinaciju esencijalnih ulja kojima su se mazali i pljačkali kuće zaraženih i umrlih bogataša. Kada su ih uhvatili, francuski kralj ih je mučenjem naterao da otkriju tajnu kako se to oni štite od zaraze. Tako je svet saznao za ovu moćnu formulu ulja četiri lopova. Eksperimenti su pokazali da je antibakterijska, antivirusna i antiseptička, ali i da stimuliše imunosistem. Po istraživanju sa Weber državnog univerziteta, raspršeno lopovsko ulje može da uništi 99,9% bakterija u vazduhu, što bi, na primjer, bilo odlično sredstvo za čišćenje klima uređaja. Da ga sami napravite, dovoljno je da u flašicu sa vodom kapnete par kapi ulja i raspršite ga po prostoru. Vrlo je prijatnog mirisa. Takođe, ulje može da se doda rastvoru za ispiranje usta i tako pomogne kod problema sa desnima, grlom ili disajnim putevima. Dodavanjem kapi ulja u ulje za masažu stopala suzbijaju se gljivice i stvara se zaštita čitavog organizma od virusa, gljivica i bakterija. Ako ga dodate u neki prirodni sok, daće mu egzotičnu aromu, a pomoći da imuni sistem još više ojača. Smanjit će sluz u organizmu, kao i sve infekcije i alergijske procese. A ako vodom u koju smo dodali kap ulja četiri lopova poprskamo biljke, pomoći ćemo im da budu zdravije i da im se insekti ne približavaju. Ovo ulje može da pomogne kod bradavica, bubuljica i ostalih kožnih problema, samo je važno zapamtiti da je izuzetno jako pa se koristi samo rastvoreno u nekom nosećem ulju kao što je maslinovo, laneno ili susamovo ulje. Budući da su u pitanju potpuno prirodni sastojci bez ikakvih hemikalija, ovo ulje svakako ima prednost nad bilo kojim veštačkim preparatom za zaštitu i ozdravljenje organizma. Da bismo ga sami napravili, potrebno nam je u jednakim količinama esencijalno ulje od karamfilića, cimeta, limuna, eukaliptusa i ruzmarina. Sve pomešano u nerafinisanom maslinovom ulju. Ove sastojke sipamo u jednu bočicu, dobro promućkamo i dobili smo ulje četiri lopova. Ulje neverovatno snažnog dejstva koje će nas zaštititi od bilo koje zaraze i pomoći da se rešimo mnogih zdravstvenih problema. Karamfilić, cimet, limun, eukaliptus i ruzmarin su definitivno jedini lopovi koji su dobrodošli u svakoj kući, jer jedino što oni kradu su virusi, bakterije, gljivice i ostali nepoželjni gosti kako u kući, tako i u našem telu. Podzakonskim aktom o tradicionalnim metodama lečenja 2007. godine u Srbiji je Reiki odobren kao jedna od metoda za samopomoć. U nekim razvijenim zemljama Reiki je već deo socijalne zdravstvene zaštite, a u Beogradu se praktikuje u nekoliko domova zdravlja. Tatjana Tatalović je Reiki praktičar i pojasniće nam o kakvoj je metodi reč.
Reiki je metoda tradicionalne medicine i ona je izuzetno stara, znači smatra se da ona negde postoji kao, ne na ovaj način koncipirana, ali negde kao metoda rukopolaganja postoji neki 2500 godina i tragovi o tome se nalaze u nekim spisima sa dalekog istoka iz njihovih manastira i tako dalje. Početkom 20. veka dr. Mikaosu Japanac ju je koncipirao na način kako se ona danas sprovodi, što podrazumeva kanalisanje životne energije. U stvari radi se o tome da mi životnu energiju kanališemo u naše telo i na taj način podižemo nivo vitalne energije u organizmu. To dovodi do opuštanja, dovodi do poboljšanja odbrambenih sposobnosti organizma, podiže mogućnosti organizma za samoiscelenje, zatim uopšte utiče na nivo zdravlja i na kvalitet života. Znamo da se životna energija nalazi svuda oko nas i ona je deo svake naše ćelije. Ukoliko postoji njen nedostatak, tada i naše sposobnosti opadaju. Što znači da mi često nismo toga ni svesni. Postoje ljudi koji nisu svesni da im fali energija. Mi to negde vidimo da su umorni, spori. Ne znamo da definišemo kao nedostatak energije, ali to definitivno jeste to. I mi reikijem u stvari na jedan brz i efikasan način možemo sebi da podignemo nivo energije. Da li je teško naučiti reiki? Da li postoje neka ograničenja i da li svi zapravo imamo neki, da tako kažem, talenat da naučimo da sebi pomognemo? Ne, to je krajnje jednostavno, znači ne postoje nikakva ograničenja. Jedino ograničenje su u stvari pacijenti koji imaju pacemaker ugrađen zato što reiki utiče na rad električnih aparata i samim tim ne možemo da kontrolišemo dalje pacemaker. Tu jedino ograničenje postoji i ozbiljni inzulinski pacijenti, znači ljudi koji su na inzulinu, znači to ne, zato što reiki utiče na rad žlezda sa unutrašnjim lučenjem. Ono što je ovih dana aktuelno jeste ova teška situacija i materijalna i fizička i psihička i svakakva. Da li misliš da reiki u nekom smislu može da pomogne u ovoj situaciji? Kako da ne, reiki fenomenalno otklanja stres i samim tim ukoliko se nalazimo u bilo kojoj stresnoj situaciji, mi sebe na jedan jednostavan način možemo da opustimo i da eliminišemo taj stres iz našeg organizma. S druge strane, ukoliko smo puni životne energije, lakše se nosimo sa teškim situacijama, lakše pomažemo drugim ljudima u tome, tako da definitivno ljudi koji su puni energije puno više mogu da urade nego ljudi koji je nemaju i hvatamo se mnogo lakše u koštac sa takvim situacijama. Koliko nam je potrebno da naučimo da sami sebi pomognemo? Neke najosnovnije stvari koje možemo u svakodnevnom životu da primenjujemo? Za to je dovoljan bukvalno jednodnevni seminar, gde mi na tom seminaru dobijamo teorijske osnove i dobijamo tehničke, neka tehnička uputstva šta treba da radimo. U stvari radi se o tome da dobijamo na kojim položajima treba da držimo ruke kako bi se adekvatno i najbrže napunili energijom. I potrebno je naravno da se naš energetski kanal uskladi sa vibracijama životne energije. To ne možemo da uradimo sami, to mora da uradi učitelj reikija i kad jednom dobijemo tu sposobnost, znači ona je naša za ceo život. Nema potrebe to ikad više ponavljati, znači jedino što je potrebno jeste da radimo na sebi. Sad, pošto si rekla da je to podizanje životne energije, pretpostavljam da na svakom planu može da pomogne, ali da kažemo možda nekoliko osnovnih nekih simptoma kod kojih možemo odmah sebi malo da pomognemo da ih ublažimo kad nas popadnu. Naravno. To su, ja bih nazvala nekim akutnim situacijama, znači fantastično otklanja bol, snižava temperaturu, uklanja nesanicu, smanjuje anksioznost, zatim sprečava, ubrzava zarastanje rana, zaustavlja krvarenje. To su neke situacije u kojima svaki dan možemo da se nađemo. Ujedno, kako možemo to da radimo sebi, možemo da radimo i svojim bližnjama. Znači, time što se osposobimo, apsolutno smo u stanju da pomognemo i svojim bližnjima ukoliko se nađu u takvoj situaciji. Pa ako je neko blizak nama, ima neki bol ili ako je napet ili nervozan, možemo njemu da odradimo tretman i na taj način da mu zaista pomognemo. To bi bila osnova neka reikija, ali postoje neki, da ih tako nazovem, saveti koje bismo mogli i mi svi da primenimo i da uvedemo polako malo
da tako kažem, proširenje svesnosti u sopstveni svakodnevni život. Postoje neki principi o kojima smo nas dve pričale, pa da čujem nešto i o tome. Reiki principi su duhovni aspekt reikija i to sad možda malo zvuči ezoterično, međutim uopšte nije. Radi se o pet praktičnih, da kažem, možda nisu pravila, ali praktičnih saveta koji, ako ih objedinimo, mogu vrlo da nam pomognu u svakodnevnom funkcionisanju i negde da nam donose neku mir i harmoničnost. Vrlo su konkretni i praktični, zato što znamo da svi se mi suočavamo sa životnim okolnostima kakve jesu. Znači, život nas bukvalno ne štedi ničega. Način na koji se ljudi nose sa tim okolnostima je različit. Znači, neko stalno kuka i sve mu je teško, dok imamo ljude koji vidimo da fantastično nose sve, ne znači da je prema njima život bio blaži, nego njihov način odnosa prema tome je drugačiji. Znači, ovi principi nas uče na koji način mi možemo da se odnosimo prema okolnostima koja nam se dešavaju u životu. I ono što bi bilo potrebno za njihovo praktikovanje je jedna doza svesnosti. Znači da negde budemo spremni da se bavimo procesima koji se dešavaju u nama. Znači na prvenstveno kako razmišljamo i kakve to dalje, šta mislimo i kakve to dalje emocije kod nas proizvodi. Znači malo da se bavimo više sobom s jedne strane, a sa druge strane spremnost da vežbamo. Moj predlog bi bio da se jedne nedelje skoncentrišemo na jedan, sledeće nedelje ćemo se baviti drugim i tako dalje, a posle će nam biti lako da se vraćamo pa da ih kombinujemo i da ih upotrebljavamo malo pa malo sve. Penjanje uz stepenice, osim što je povremeno neizbežno, može da bude vrlo naporno, pa čak i neprijatno kada se na vrhu stepenica potpuno zadihani i bez daha suočimo sa prevelikim umorom. Da bismo to sprečili, važno je da naučimo pravilno da dišemo dok se penjemo, da dišemo na nos. Nos igra vrlo važnu ulogu pri disanju i osim pročišćavanja vazduha ima oko 40 raznih funkcija. Između ostalih, zadatak nosa je da obavesti mozak o količini i brzini protoka vazduha. Zahvaljujući osetljivim nervima u nosnoj dupli, te informacije munjevito stižu do mozga, kako bi on onda uskladio rad srca sa naprezanjem organizma koje je u toku. Zato je važno disati na nos dok se penjemo u stepenice. Dobro je da udahnemo snažno i pre stepenica, kako bismo obavestili mozak da se spremamo na malo veći napor. Ukoliko se baš dugo penjemo u stepenice, naravno da ćemo preći na disanje na usta kada za to osetimo potrebu. Ali ujednačenim disanjem na nos, dokle god nam je to prijatno, čuvamo srce i pomažemo da se kiseonik ravnomerno rasporedi čak i u ovim za telo ekstremnim uslovima. Kada ovo znamo, penjanje u stepenice može da nam postane omiljena dodatna fizička aktivnost koja ne mora da nas umara, a može da nam pomogne da steknemo dodatnu kondiciju i da budemo koliko toliko u formi. Zahvaljujući disanju na nos, izbegavanje liftova može da nam postane omiljena zabava, od koje ćemo stvarno imati i koristi. Bolovi u vratu ne izazivaju samo neprijatnost. Oni su uzrok mnogih daljih problema, a često i glavobolje zbog smanjenog dotoka krvi u mozak. Da bismo ublažili bolove u vratu i da bismo ojačali njegove mišiće, potrebno je bar jednom dnevno uraditi vežbe za vrat. Udobno se namestimo u sedeći položaj i nekoliko udisaja i izdisaja obratimo pažnju na vrat, što je od najveće važnosti. Sve vreme dok radimo vežbe, pažnja mora da bude usmerena na vrat, da osjećamo i osluškujemo šta se u predelu vrata događa. Drugi najvažniji detalj je da vežbu radimo izuzetno polako. Vežbu počinjemo tako što glavu savijamo u stranu, trudeći se što više da uvo približimo ramenu. Udah dok podižemo glavu, izdah dok je spuštamo u stranu. Pažljivo i polako radimo vežbu, osluškujući iznutra šta se događa u vratu. Najverovatnije ćemo čuti krckanje vrata, što je sasvim prirodno, pogotovo ako nam fizičko vežbanje nije jača strana. Vežbu nastavljamo tako što glavu okrećemo u stranu, usmeravajući i pogled prvo na jednu pa na drugu stranu. Izdah dok glavom idemo u stranu, udah dok je vraćamo ka sredini.
Pažnja je i dalje maksimalno usmerena na vrat i na ono što se događa sa pršljenovima i mišićima. Oči mogu i da budu zatvorene radi bolje koncentracije, ali je dobro da i pogled skrećemo što više u stranu, čime dodatno vežbamo i oči. Dalje spuštamo i podižemo glavu. Ovu vežbu još pažljivije radimo, obraćajući pažnju da naglim trzajima slučajno ne zaustavimo dotok krvi u mozak. Pri podizanju glave udišemo, pri spuštanju izdišemo. Oči se takođe podižu i spuštaju u smeru pokretanja glave. Između svake vežbe zastanemo da proverimo kakav je osjećaj u vratu i kako se osjećamo. Poslednji deo vežbe je kruženje glavom koje počinje bradom na grudima, zatim se uvo približava ramenu, onda potiljak ka leđima, drugo uvo ka drugom ramenu i na kraju brada se vraća na grudi. Nastavljamo kruženje budno prateći i osluškujući šta se događa u vratu, udišući dok se glava penje, a izdišući dok glava silazi ka grudima. Nakon nekoliko krugova obrćemo smer kretanja i ponovimo kruženje glavom. Svakodnevno vežbanje vrata od nekoliko minuta pomaže da se oslobodimo napetosti u vratu koja prouzrokuje niz zdravstvenih problema. Opuštaju se, ali i jačaju mišići vrata, a vratni pršljenovi se razmrdavaju i stvaraju prostor da se obnovi hrskavica. Napredak u sve većoj savitljivosti vrata primećivaće se iz dana u dan, a sa njim i osjećaj olakšanja, jasnijeg razmišljanja i boljeg raspoloženja. I posle nekog vremena kada vrat bude gibkiji, ne sme se zaboraviti da se ove vežbe rade sporo, sa punom pažnjom na vratu i disanju. Sa boljim protokom energije kroz vrat, mozak će mnogo bolje obavljati sve svoje funkcije i brže dovesti organizam u stanje sklada i zdravlja. Praksu u potpunosti je posvetila savetovanju iz oblasti prirodne medicine. U narednih nekoliko minuta otkriva nam osnovu svih svojih predavanja i šta je to što preporučuje u okviru savetovanja pod nazivom Uzmite svoje zdravlje u svoje ruke. Mi sami bez ikakve pomoći sa strane možemo da budemo čuvari svog zdravlja. Dovoljno je samo da znamo sve te ključiće koji su potrebni da bi održali i povratili svoje zdravlje. A to su uglavnom sirova biljna hrana koja nam daje život, zatim dovoljno sunčeve energije koja je u stvari primarna energija na ovoj planeti bez koje ništa ne može da živi. Zatim bosonog hodanja kada se povezujemo sa tom energijom, sa elektronima u kojima se kupa cela naša planeta, da održavamo naše telo čistim, što znači da ne ubrizgavamo nikakve otrove, ne jedemo otrove. Na predavanju ćemo takođe videti i dosta slučajeva iz sveta, a takođe i iz Srbije i Makedonije, nekih prijatelja sa Facebooka koji su se izlečili od raka, ulceroznog kolitisa, raznih drugih. Takođe su obnovili hrskavice, bili su spremni za operaciju kuka, pa su za par meseci obnovili hrskavicu sirovom hranom, suncem i tako dalje. Znači, ono što je važno znati da je sve reverzibilno, znači da može doći do regeneracije svih organa u telu, samo mu trebamo pružiti, znači organizmu trebamo pružiti dovoljno energije da bi on to mogao da uradi. Sirova hrana, dovoljno sunčeve energije, bosonog hodanja, detoksikacije, čišćenja, odnosno posta i sve će biti u redu.